Mirza, prvi nekakvi utisci, evo sutra je finalno veče, ali kakvi su utisci do sada? Pa mislim, presretni smo što smo uopšte ušli u finale, jel, stvarno nismo očekivali da je organizacija na ovom nivou, da je ovo jedno jako ozbiljno takmičenje i trenutno smo jako sretni što smo u finalu. Ono što možemo da obećamo i ono što nastojimo da budemo što pozitivniji na sceni, da budemo što onako nasmijaniji, da prenesemo jednu pozitivnu poruku iz naše zemlje i mislim da smo u tome sinoć uspjeli, zbog toga smo sutra u finalu. Poznato je da Turci vole ljude iz Bosne i Hercegovine, je li se to na neki način pokazalo, kakvi su bili kao domaćini? Pa Turci su odlični kao domaćini, mislim da mi uvijek imamo nekog kredita kad dođemo u Tursku i onaj doček je bio samo kako to Turci umiju i znaju, nama ničeg ne fali, ono, imamo sve što nam treba, sve da našu zemlju predstavimo onako kako ona to stvarno zasluži. Imali treme pred sutrašnjina? Pa trenutno nema, vjerovatno će sutra biti onaj pred sam stage. Kad dođemo, tu nastaje konfuzija u glavi. Ok, realno kakva su očekivanja? Pa realno ja ne očekujem ništa. Ja to govorim već iz Bosne, ja sam ono vaga u horoskopu, tako da sam ja voda, a oni su vatra. Oni govore prvi, ja govorim ako uđemo u finale, bit će super. Sad smo ušli u finale, najbitnije je da smo zadovoljni s pjesmom koju smo donijeli tu, zadovoljni smo sa spotom i ono mi maksimalno još možemo ono, nešto još dati od sebe na bini. Ali nema tu puno nešto od nas, ne zavisi od nas previše, 24 člana žirija, kako se glasa, ko kome, šta daje, ovo ono. Tako da ja ne očekujem sada ono, brda i doline, ja samo očekujem da mi svoje odradimo kako treba, kako bude. Nama je već stvarno ovo što Mirza kaže, ovo je veliki uspjeh. Kad smo mi došli tu i vidjeli taj sistem, znaš, ono, država koji, on se svi druže iz sebe, već su odavno, oni znaju. Znaš, ono, mi ovi iz Balkana ima 2-3 zemlje, nešto mi tu kao pokušavamo, međutim 21 zemlja ipak je ono, u nekom sistemu uvezanom, tako sam prolazak u finale je veliki uspjeh. Ajde, kaži mi, nekako smo navikli sve što napraviš, ostaje godinama iza tebe, ima li realno ova pjesma neku budućnost? Pa to je bio cijeli koncept moj, u stvari, kada sam dobio ponudu od Hayata da predstavljam njih, pošto su oni moja diskografska kuća u Bosni i Hercegovini, ja sam, znači, jedini zahtjev je bio da napravim ono kako ja želim i da stojim iza te pjesme. I stvarno, pjesma je ispala onako kako ja stvarno želim i znači, ja mislim da će ova pjesma imati svoj život, a vidim i po reakcijama stvarno, prvi par dana je bilo 50.000 klikova, što je za neki rock band, ono, jako puno u stvari, dole u Bosni i Hercegovini. I ja mislim da je ovo jedna od pjesama koja će ostati dugo da se sluša.